Даня, пойди с нами в сад. Подам. Пойди. Так ты помни ноты. Можно ли сало? Можно я иду тут, у талы. Можно я иду сделать? Не, маму. Добре, я ще сюда. Не, маму. Слушай, я за хопер из печени лука и то. Да. Ти одна носиш куч. Я не му тут сад. Да. Знаш, одна носиш. Да. И когда носиш манди, одна се врати в мен назад. Да. To znaš, ti sad znaš što sam rekla. Da. Da, ti. Ali prije da kupi kavu jednik. Ajde, ja ću te čekat. Ajde. Kupi kavu jednik. Ja ga čekam. Evo cigara mu stoji. Ajde. Znaš što sam sad rekla? Da. Ja ispečem konfit i luk. Prije ću luk ispeć i jaje. I to ćeš odit mamine kjede, onda kad je to. Ja ću pakirat, ono poklop se i to. Ono je zelo. Da. Ne možeš nije. I to da ćeš mami. I to će mama isprazniti i odmah doneseš nazad meni. Ja ću tebi odmah, kad ti odnesi, ja ću odmah to. Eto, laži se tamo. Da. Laži, dobro. Je dogovoreno? Je, super. Evo dobro, vidi, već smo se dogovorili. Pa kako ne bi moglo? I onda ćemo, kad ja pečem kombi, mi ćemo jednu pastiju kartanu. Ja i ti, laži, laži. Dobit će ga soka, zbaz ga malo, laži, laži. Da. Znači, ti moraš tako s njima. Moraš tepa djeci. Ma kako nisu djece, to je čovjek. Pa imam ja takvu čer u danom korenu, pa šta je mogu? Pa tako? Da. Miluška. A? A ko je najbolje? Polika. Aaaa! A Tonka ima Janje dvoje djece, Tonka ti je udana Janje. Miluška! Tvoj tata je rekao, Miluška je za tebe. A bi te ovako stegla. Aha! A bi tanca kola, opa joj. A! I opet mi se javni te. I, pita ti, onda nemo pita. Pa će se ću sa Miluškom, da se čuješ malo s njome. Če bi da? Če bi da? Ja ću pitat Tane, ne sada, ja ću pitat Tane. Na fejsta ti napišu. Pa imaš i ti fejst? Da. Pa ona je na fejstu, uvijek Miluška. Znaš kak je fejstio? Dunja. Pa ona ti uvijek na fejst. Pošle je sam poruku, Zaja, leći ti odgovorit nadal. Moja mama je kod tvoj tate radila. Ona će ti ona dat poruku. Što mi daj poruku? Ti? Što je pušao drugu? Pa što? Odmah za 10 minuta dobiješ poruku kod nje. Ne mogu kada se kod mene, nemoj jednu budu. Zora, tako ova gotova, ona može popit. Malo, evo, znači kad će. Ajde. Ne, dođu od zateka, možda. Neću, on mora i s mena. Ako se prežuli ti. Ne, on mora i s mena. Dobre. Da što brzo i se. Pa, prve nam kuhaš kao, do poču. Sada treba nam čekat ga moraš, Kaju. Znam ja kad on pije. Mogu na gul konfit. Pa da, ta. E, da. Pa mače doći Branko. Moja Kaja, noći luk, imaš luka. Pa mače doći Branko onda. Pa gdje je Branko? Pa ko će? Pa da, on pođe. Pa mače on doći s njime kuć. Dobre, dobre. Nemoj da, da, Zaja. Nemoj ne zajedan. Pa pravo. Ja te čekam. Šta se kažu budoli, ceo dan, da jesi već. Ja sam. A samo ne, nije još nešta krpa jedno te. No dobro. A to su maj krpe. Previše, ko da se mi cijel moja, ne bi li cijel tako mi... Čuti, uče nam. Ne, ne. Da je, sam ti rekla nešto. Da. Ej, sad popi kavu. Da. Za 10 minuta dođi. Onda ću ja, ti i ja ti ćemo se hvatat da Branko će doći vam. Da. Da niko ne mi. Ješ se reći, ti ne uvijek tako. E, da. Nareš? Da. Ti ćeš biti kod mene. Ti ćeš biti kod mene.